Može to da bude brzo, ali ne mora dugo da traje. Minut. Dva. Kako ti se čini ova moja ruka? Jer... Mirno, staložena. Mogao bi ti mnogo toga. Kažu da sam talentovan za ove zanate, ali evo, sa staklom se prvi put susrećem. Staklo je krt materijal koji dosta trpi, ali u određeni moment puca i gubi se. Koliko je bitno biti talentovan za zanat? Bitna je volja kao za svaki sport. Moraš da voliš nešto da bi mogao da radiš. Ja ovaj posao radim već 20 godina. I dosta puta mi se i ne radi, ali nekad ti je stane volja, pa radiš. Nešto je zanimljivo, ima noviteta, ima... nije svaki dan isti. Stari zanati godinama se bore za opstanak, ali ne i staklorezački zanat. Staklo je neophodno svakom domaćinstvu. Mnogo je predmeta od ovog materijala. Staklorezac bira, reže, postavlja i zamjenjuje sve vrste stakala. On zastakljuje sve vrste prozora, vrata, izloga, nadstrešnica, predgradnih zidova i ne samo to. Sad, na primjer, za vrijeme korone, narod je bio dokon kući še dio, pa slomi staklo, bije ga prome, padne su prozor, slomi se vamo nama. Onda treba im svašta nešto, nemam pojma. Izmisle ljudi posa. Naleti vrijeme kad nema, pa se onda odmara, pravimo neke stvari zanimljive, tipa nekog mozaika, zanimanja neko. Čisto da se potpuni vrijeme, da ne bude da je prazan hod i da se ništa ne dešava. Smirena ruka ti je najbitnije, što se stakla tiče. Bitna je preciznost, ali eto, sve se to rutinski stekne, znači nije da je... To je neki skalpel. Dijamantski nož zdravlja. Aha, taj dijamantski. Možemo li se obogatiti od toga dijamanta ako ga uzmemo? Možemo, možemo. Nije su ovi dijamanti što ih traže panteri, znači... ali nama završava posao. Treba vremena, treba, opasan je posao, pomalo. Može da bude dosta opasan, znači staklo je oštro, pa postoji mogućnost uvijek povreda prilikom bilo kojeg rada, od samog prebačanja, pa rezanja i svega ostalog. Tako da svaki posao ima svoje neke rizike, ali uz neku volju i trud, nauči se, nije to strašno. Za nekih pola godine, godinu dana možda se nauči najosnovnije stvari i da se već krenu u proces rada. Šta je najbitnije u odnosu sa mušterijama? Šta oni, onako po vama, vide, pamte, zbog čega se vraćaju? Najbitnije je izaći susret maksimalno koliko se može. Sad, koliko smo mi narod monati, koliko imamo mi ka prodavci, oni kao kupci ili oni mušterije, zavisi, svakako naroda ima. Nekad je bitno samo lijepa riča, nekad je, boga mi, mnogo više treba. Staklo je od izuzetne važnosti za energetsku efikasnost prozora. Kao dodatna sigurnost i danas se kao nekada koristi armirano žičano. Pa nisi mi baš nešto precizan. Biće bolje, drugi put. Drugi put. Na ovaj način se reže armirano staklo. Malo ti je krivo ruka, ali strašno. Popravit ću. Tako je. Sve se traži, zavisi. Građevinci traže stakla za fasade, ovamo za braveriju i za ostale stvari, neke druge. Firme koje rade nameštaj traže interijerska stakla, to su ogledala, staklo u boji, pjeskarena stakla, svašta nešto. Znači, s obzirom da smo iz radionice koja, mogu reći, među prvijama radi tako neke interijerske te stvari, tipa pjeskarenje, graviranje i ostalih stvari. Ne postoje ogledalo koje sužava, širi? Postoji efekat ogledala, to je nešto što se može improvizovati. Ogledalo, ukoliko se lipi, a ne lipi se na ravnu površinu, površina koju se lipi zapravo kriva, ono može zavisno od ugla. Ili da vas raširi, ili da vas suzi, da vas poveća ili da vas smanji. Sad zavisno, to mogu improvizovati, neđe, ali da nešto drugo radi, to teško. U dosadašnjim pričama, naši sagovornici koji su ostali vjerni starim zanatima, ukazali su na probleme sa radnom snagom, jer su mladi više fokusirani na neke druge poslove. Ima li nade za ovaj zanat? Pa ima, zato što svaki dan su neke nove stvari, inovacija koliko ćeš sa staklom. Ima dosta, tako da nije zanat koji izumire, nije opančar. Pretežno mlađi ljudi misle da se zarađuju velike pare na brzinu, a to već ide malo sporije, ali radom, trudom sve se može postići polako. Postiže se. Znači, možda se živi pristojan život. Mali poklon, znak pažnje, ti voljenoj osobi. Ljepše nije moglo za kraj.